desi se tuča, nekog maltretiraju, a oko njih se brzo rulja skupi. Umesto da spreče, odmah snimaju. Svi su mnogo hrabri kada su u grupi. Imam moć, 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 moć da sve objavim, al nemam hrabrosti lično da se bijem. Ja na netu sovim kad se pojavim, umesto batina lajkove dobijem. Zato ja to postujem. Ja to ne postujem. A ja postujem. E ja ne postujem. Ne razumem zašto me napadaš. Ne napadam te, samo mislim da to nije u redu. Pa valjda imam pravo na svoj stav. Imaš, ali preispitaj da li ti je taj stav u redu. Šta hoćeš da kažeš time? Hajde sad malo da se uozbiljimo. To što smo mladi, to je samo naša prednost. Internet kulturi treba da se učimo. Da se malo brinemo za sobstvenu bezbednost. Zato stop, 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 stop grupiranju. I tate i mame, sada nek se spreme i njih da upoznamo sa sajber bukvarom. Treba svi da nauče, već je krajnje vreme. Okej, neću svašta da šerujem. Eto, lajkujem. Neću svašta da postujem. Eto, lajkujem. Neću više da hejtujem. I to lajkujem. Neću gluposti da lajkujem. Eto, fejvujem.